Ove godine u fokusu Svetskog dana bezbednosti pacijenata je bezbedna primjena lekova. Agencija za lekove kao regulatorno telo kontinuirano održava i unapređuje nacionalni sistem za praćenje bezbednosti lekova, odnosno nacionalni sistem farmakovigilance. Mi u tom sistemu nismo sami, ne bismo mogli sami ni da ispunimo zahteve koji se ispred nas stavljaju. U tom sistemu ostvarujemo vrlo važnu i uspešnu komunikaciju sa zdravstvenim radnicima, sa pacijentima, sa farmaceutskom industrijom, a kada je u pitanju prijavljivanje neželjenih reakcija na vakcine, imamo uspešnu saradnju sa Institutom Batut. Nadam se da ćemo danas imati prilike da pojasnimo u čemu je zapravo značaj tih informacija koje mi dobijamo putem prijava neželjenih reakcija, šta mi sa njima možemo da uradimo i na koji način možemo da na osnovu njih poboljšamo bezbednost primjene lekova. Nadam se da ćemo da pojasnimo ko u Republici Srbiji može da prijavljuje neželjene reakcije, kako se to radi, kome se i na koji način prijavljuju, šta se sa tim neželjenim reakcijama dešava u okviru regulatornog tela, njihovo prosleđivanje i naša komunikacija između regulatornog tela i Svetske zdravstvene organizacije po tom pitanju. Najveći broj pitanja pacijenata odnosi se na bezbednost uzimanja nekog novog leka. Ono što mi imamo iz našeg iskustva u razgovorima sa pacijentima jeste efikasnost samog leka, da li je neko koristio ovaj lek i naravno nuspojave, da li prosto ima i ono što jeste da mi uvek upućujemo pacijentima da se o tome razgovaraju sa svojim lekarima ili sa farmaceutima u apoteci i ono što jeste negde kao važno uvek im naglasimo da znaju i lekari i farmaceuti da im kažu da li koriste još neke dodatne terapije da bi znali da li slučajno može da dođe do nekog nus efekta u toj nekoj kombinaciji. I ono što jeste negde kao važan apel i što mi već dugi niz godina apelujemo, da niko, ne samo pacijenti, neko ko već ima neku hroničnu bolest, da ne uzimaju sami terapiju. To je negde da treba uvek da bude akcenat i jako važna stvar, jer se nekako u praksi pokazalo da imamo dosta ljudi u Srbiji koji nekako čuju ili pročitaju ili ih neko posavetuje i da se nekako samoinicijativno lek nabavi ili je to možda neki preparat, ne mora uvek da bude lek i negde što se u praksi pokazalo, to su uglavnom, nažalost, antibiotici. Misija Svetskog dana bezbednosti pacijenata je da se kreatori politike i lideri u zdravstvu uključe i pomognu što boljoj zaštiti pacijenata, kao i da sami pacijenti postanu svesniji da treba češće da misle na svoje zdravlje, idu na preventivne preglede i zahtevaju informacije o svakoj proceduri ili leku koji im je prepisan. U Srbiji trenutno više od 78.000 pacijenata čeka na neku od lekarskih intervencija. Teško je reći koliko su ti pacijenti bezbedni s obzirom na predugo čekanje. Najteže je onima koji na ortopedske operacije čekaju po 4 i više godina. Praksa je da u Srbiji većina pacijenata, čak i kada oseti neku tegobu, pomoć lekara bira kao poslednje sredstvo. Zakazivanje i čekanje su dugotrajne procedure zbog kojih mnogi odustaju od neophodnih preventivnih pregleda. Mnogi pacijenti u Srbiji čak i kada stignu na red na lekarsku intervenciju ili operaciju ne budu adekvatno obavešteni o mogućim rizicima. Lekari po nepisanom pravilu ne upućuju pacijente ni u moguće nuspojave lekova koje im prepisuju.